Gde ste, drugari? Pozdrav s Dorćola. Lep je dan. Došao sam do terena samo malo da pogledam šta se radi i kako se radi, zato što danas treba da igram basket sa Trikijem. Ko ne zna ko je Triki, The Triki 10. Čovjek ima 300.000 subscribera na YouTube-u i ono što je specifično vez njega je što je izmislio pojam freestyle košarkaša kod nas. Idem s njim danas da igramo basket, naravno ništa pretarano ozbiljno, bit će dobro zezanje, ali sam došao malo da vidim o čemu se radi, pošto nisam šutnuo na koš 6 meseci. Ništa, uživajte, ovo će biti zanimljiv dan, a idete zajedno sa mnom. Imamo dogovor da Triki nosi loptu, ja nosim kamermana, vrate. Evo ga burazer, gde si, vrat? Gde si, bre, burazeru, idemo! Ćao, vrate! Stigli smo na Kališ, dosta duva vetar, što i nije loše vrtacima koji nisu šutnuli na koš 6 godina, kao ja. Onda svi ne znaju, jel, ako je dovoljno jak vetar, tako da pobeđuje jači. Ne znam šta Triki misli o tome. Verujem da je došao, verujem da vežba one njegove. Evo ga, brate, dosta zajebano izgleda. Već je i vežbu završio, brate, sve. Spremanje. Matori. To samo za njega spremio, ako mlade. Ako mlade sve život kostio da mu pozovemo odavde, znaš. Daćemo ovaj šarf za ga spremio. Vidimo, brate, sad ćemo da vidimo, ja se baš dosta spremao, brate, i nema, onda će biti tako lako. Vidite se po ovim brzim naočarom, brate. Bude nosio, proći ćemo svaki put, 100%. E, ljudi, prvi basket je završen, kao što vidite, mukotrpni rad je doveo do uspeha, tako je bilo, jebi ga, lopta je htjela u koš, bratu nije, sad ću da mu pružim revanš. I čorava koka u bode zrno. Tačno, bio sam čorava koka, ali vidjet ćete. Ajde, ajde, čorava koka, evo za loptu. Evo za loptu, evo čorava koka, jebi ga. Čorava koka, ostala čorava. Idemo, ljudi! Stanje će biti nemilo srto. O, sad se oslobodio, brate. Ajmo. Gimme. Sad ćemo da počnemo opet prvi basket. Ko prvi basket je, koliko je trajalo? 5 minuta promašaja, brate. Promašali smo dosta. Ja se posuđu s rukama. Ja se danas posuđu s rukama. Ti se lepo zagre. Ja, brate, ne znam te pojice. Ti se lepo zagre za razliku od mene, brate. Ovo je ušlo. Čekaj, ali realno da ovo je zašto? Ovo je koš u montaži. Realno da ovo je zašto? Ajmo. Da li će danas ući jedna trojka sem na zagrevanju? Slightly contested 3 point. Tu je jač u duelu. Tu ima sreće. Čekam je tu. Ajmo, jedan. Yeah! Kreće isto koji je prvi basket. Jedna! Nisam ni vidio sa koša. Jedan, ljuta borba, jaka odbrana! Boga mi, ljudi, nisam džabi rekao, jedan od najtvrđih basketaša. Tvrdo je. Dobro, Rakočević. Šta? Rakočević je postao tvrdo, brate, kad si krenuo da vodiš. Lagano, brate. Nije, kad si krenuo da vodiš, bilo je postalo je tvrdo. Tuko je. Tablo. Brate, ja ako dam trojku, tako da sam bolo. Ja ne znam šta mi je, davali smo cigre. Evo. Opa, evo je prvo. Piši dvojka. Koliko je? 3-1. Ne, da. To. Ovo je. Opet. Ajmo. Da, ajmo. 3-2. Ušla. Dobre, brate. 4. 4. Opa, bravo. Nazad, mislim da će skočiti opet, nasao je, ali ima te debele noge i kolena, znaš, to treniranje. Gledaj ti ovo. Što Palma kaže, mislio sam da uvatiš. Može, a? Ajde, sad udari ga. Sve je to sportski, ljudi. Sve je to sportski. Znaš šta, više bi voleo da me ti tako udariš nego neko drugi slabiji. Ušla. Ali gde? Ali gde? U nigde.
small one, but a handy one. Šest tri. Kamerman. Tu namjerno ti imam kaštane ovdje. Ispala je! Imao sam i znao si to i zato si promašio. Ispala je! Ajmo. Nije, brate, nego si htio si da pobegne. Ne, pa ja zato ja volim to da radim. Imao sam ovu stranu. Da guraš me tu malo, tamo onda ne tržim fora. Kontakt igra. Ajmo. Kamerman, gdje si stao? Brate, mora malo, jade. Ajde, zašto? Uuuu. Okay, man, go. Give me. Mam štrine. 8-4. To kako on pravi neki pat s iskusom, čovjek. To tri, ja ste nijedno pošao. Evo dalje, ali. Neću. Neću. 8-5. Čekaj, aj sad ti meni objasni, ovo je mora ti. Ima seriju promaše 10 komada. I onda kad treba, ponese kulicu, jel, tako? Kao Randy iz South Park kolica. Kao Kalinić i Gudarić. Brate, gdje ćemo sada, nemoj rano da mi daš muda pre nego što, brate. Ja sam, ide laktom, ko džubre. Nije, čekam te da mi udariš. Ko džubre? Čekam te da mi udariš, ovo tvoje da mi kao izdeš. 8-6. Što misliš da ti opromašim? Evo ga, ušao je on fire sad. 8-8. Ulazimo. U tvrdi deo basketa. Nije tvrdo, brate, ako samo dajem trojke. Jo, sad će da bude tvrdo od ovoj jaja, brate, iskreno bojim se malo. Aj sutra. Žuri, evo. Ajde. Bile. Ovako, osjetim. Ajde, koliko je? 10? 10-8. Kada si ti dao 10? Montažer, šta radiš? Samo dajem. Jeli? Je faul. Držimo za nogu. Aha. Moraš da mi probaciš kroz noge sad kad sam tu. Nisam ja. Razmišljam da li je bolje da proba. Sad ti nije bolje šutiti. Ili da mi nogam na magarči. Aaaa, sreća! Sreća ili ti nesreća? Laži dva. Ne. Nema dvojka. Trojka jedan, sve jedan. Znaš da sam vidio da si izbacio kod? Nemo, možete, ne, kad skočim... Odavljaj se nešto znači. Kad skočim brzo tu. Ove ga nam sad zbog trojke. Uz kontakt za malo. Aaaa, nije vaj bilo. Koji hvala? Šapnuo sam ti malo. Pomijelkio me ovako, po prsu. Evo ide sam. Znaš kako, kad dobro šutiš, brate, ona ti se vraća. Ali ipak ide kod kamermana. I jedan za goste. Bra! Šta si ti rekao? E, to je ta! Šta sam ti rekao? Ja sam običao da ću mi daći trojku. Znaš šta mi rekao? Ako daš trojku, tvoj sam kamerom, brate. Ajde, ima. To je to. Daj ti otkaz, ako daš još jednu. A? Ako daš još jednu. Aj. Bravo, brate. Morao sam da ga pustim, zašto još ako na mom kanalu stoji da sam gubio, a ovih 300k gleda, brate. Pokolj, to je okej. Iskreno.
ubio me u prvom basketu. Vola nisam mogu da ubodem, a drugi basket preovladala je sreća. Malo sam kvario ovu trik igru, iskreno. A meni se sviđa ovo, znaš kako, ne! A znaš ti koliko je meni teško da ja radim trikove sa nekim ko je tako spreman? Pa da, da. Ovo je da. Zapravo teško. Odbrana, znaš kako se igra. Pa, tako kako to. Ti igraš. To je to, ja ti to je priđem, to. Ti ovo uradiš. Realno, ja tebi tu ne mogu ništa. Realno, ja ne radim to inače, ali brate, ono, cena je ili da šutneš ili da me namagarš. Upravo to. Ne, upravo stvarno, to. Stvarno do jao. Ne, ali, definitivno. Nisam igrao protiv nekoga koji ima toliku kontrolu u tom nekom polasku i to, iskreno, ovo je neki drugi fazon basketa. I e, zato sam ja vežbu šut. I zato sam te pustio. Zato sam ja vežbu, sad ću ga, Čekaj, zato sam vežbu šut ovih godina, zato što nikad ga u životu nisam imao, znaš što? Meni je uvijek bilo samo kao, ajde na tehniku tamo, vamo. Ja sam imao dva zicara sve ukupno u dva basketa. A ovo su bili šutevi. Da. I ti si isto tako. Pa to je to. Ti si imao to kad si morao da rešavaš. Ja imam ozbiljan problem, brate, da ne šutnem kad me neko pušta, ali ne u ali smislu, to je dobro, pa u smislu ovom. Ja tebe malo kao, znaš, ono, da. Omalovažavam psihički, brate, kako bi imao taj moment da ti eventualno skrene ruku. Ali, brate, Vuk je namestio ruku. I ozbiljan igrač, ozbiljan. Pas, za sad, super mi je bilo. Za sad, 1-1. Dobro je tako. Dobro je tako. Dobro je tako, kod mene ti, kod tebe ja. Dobro je, da sam pobio, rekao, imao sam šut za pobedu, da sam dobio dve, ne bi bilo zasluženo. Ne, znači, jako je bilo dobro. Bravo. Sam mi krivo, što je basket ne ide kod mene na kanalu, zašto je bio bolji. Dobro, brate, reci ljudima, evo, ako hoćete da vidite kako sam ga dobio jedva. Pa, zato to mora da se ubaci moja kartica. Ništa, ljudi, to je to bilo, kao što ste vidjeli. Ajde, pogledajte, u redu. Pogledajte kod trika na kanalu, drugi basket, gde sam. Neću joj kažem da sam izgubio video, ali vidite ste sami. To je to. Hvala što si me, brate, hvala ti što si me doveo na tvoj teren. Ovo nije moj teren, nažalost, vidite boje, ali sasvim je okej, kao da je moj, godinama sam ovde. Vidimo se, ljudi, u nekom sledećih videa, binžujte malo, tako da je to sutra.